Dobar dan, dobrodošli, kao što sam rekao, u naš novi video. Nadam se da ste dobro kao i ja. Danas imamo jedne specijalne vesti koje su nas onako obradovale, kao i sve Srbe širom sveta i tako dalje. Novak Đoković je po 8. put šampion. Bravo Novače, bravo legendo. Znači, šta reći za to čovjeka? Šta da se kaže? Znači, čovjek je šampion i to je kraj priče. Nema nikakvih izgovora. Znači, priča kao, znaš, Federer je bolji, on ima više Grand Slam titula, svaka čast svakome, ali mi gledamo nas. Novak je trenutno broj 1 i to je dokazao. Posle 2-1 u gubljenju setova čovjek se vraća i osvaja turnir do 3-2. Znači, da ne pričamo o suđenju, suđenje je katastrofa, znači sudija dodeljuje neki poen, nije ni bitno za komentar, uzimamo u gem i tako dalje i tako dalje. Verujem da ste ispratili to koliko ste god mogli da ispratite. Većina nije mogla da isprati kao ni ja. Bio sam prinuđen da ustanem u 9:30 ujutru i da odem u najbližu kladionicu, ne bi li gledao jebeni sport klub, pošto su se ovde urotili protiv nas koje kakve neke priče, neke United grupa, te Telekom, te Supernova, ovi imaju ovo, ovi nemaju ovo. Mislim, ljudi, ovo je stvarno generalno katastrofa, da ne možeš da gledaš jebeno finale, brate, iz svog kreveta. Mislim, katastrofa. Šta će bude kad dođe Amerika? Oni se ne dogovore, rođaci, znači u 3 noću treba da spavamo u 4 po kladionicama nekim, da bi gledali neko finale. Mislim, ja ne mogu da verujem da to i dalje može se dešava, ali očigledno ovde sve može. Ne znam šta je sad tu glavna priča, sad nešto sam pročitao u Narodnim vestima u štampi, da sad kao se oni prepucavaju oko N1, pa njima ne da, pa Joksimović nešto tu zavrti neku priču, kakve je Željko Joksimović ima s njom pričom, ne znam, on je vlasnik nekih tih struktura i tako dalje i tako dalje. Našao sam nešto vrlo zanimljivo, sad ću vam pročitati samo da probam da nađem ovde. Kaže, u celoj toj priči je sada umešana, ja ne znam kakve su oni ugovore potpisivali, šta se tu dešava iza cele te priče, ali ovi kao drže Arenu Sport, a ovi drugi drže Sport klub i sad ovi ne daju njima, ovi ne daju njima. Naravno, jebite narod. Narod ispašta. Tako je, kao što smo to već navikli, kao što sam juče imao priču o kesama, tako danas imamo o tome. Znači, jednostavno, ja ne mogu da verujem da u 21. veku ljudi ne mogu da sednu da se dogovore, brate, za par kanala. Znači, mora biruđe si ideš u kladionicu, da sediš gde možda i nećeš da sediš. Okej, zašto bi ja morao da ustanem? Zašto ja moram da ustanem, rođao moju 9 sati i išao gledam? Zašto? Okej, respekt za Novaka, poštoje, svaka čast. Doktore, nema šta, ja ga volim, brate, ko da je moj, naravno, ali, brate, ovo nema veze sa životom. Mislim, stvarno mi nije jasno. Šta, brate, treba da se desi, razumeš, misli da se to nešto promeni. To je ono što sam želeo da vam kažem. Kaže, United grupa je podala prijavu protiv Supernove, a Supernova podala prijavu protiv ovih drugih i sad tu sad neka matematika, neka ludačka, ko, zašto, ja više ne znam, i tako dalje, tako. Dok će traje ovo ludilo, voleo bi da mi neko kaže kad ćemo mi sesti kući, gledati normalno sve sport klubove, sve arene, sve što smo nekada imali, da mi, brate, ne bude dosadno. Pa nećemo kladionicka, mi se ne ide, rođaci. Koronavirus vlada, ljudi, razumeš? Između ostalog, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, budalaštine. Sad, sinoć je, vidim, održana neka zadrugovizija, to sam morao da mi iskomentarišem. Znači, neverovatne stvari su viđene, znači, ja ne mogu da verujem, gledao sam sa osmehom 2 sata, znači, ja ne verujem šta ljudi rade. Znači, toliko neukusa, toliko kiča, toliko nekih gluposti, toliko loših, znači, priča, pevanje, ljudi, katastrofa, sačuvaj Bože. Okej, nadamo se da to je za neke druge, znači, ima ljudi koji ne znaju pevaju. Ne znam, brate, onda igraj. Neš i da igraš. Brate, glumi. Napravi nešto, neki spektakl. Okej, poštujemo one koji su izašli. Brate, ne znam da pevam, ja ne znam, nisam pevač. Taj se bolje poneo nego neki pevač. I onda to mi nije jasno, kao 4 neke vrste nagrada. Te nagrada žirija, te nagrada Facebooka, te nagrada ovoga, te ovoga. Mislim, o čemu se radi?
600.000 nekih nagrada, brate, ima. Ne razumem. Znači, jedan je pobednik, brate. Pobednik je taj i damo njemu sve. Naravno, to očigledno ne može, razumeš, pošto, znaš, tu imaš hiljade i hiljade nekih fanova, podfanova i tako dalje, i tako dalje. I pojavi se u jednom trenutku ova pevačica, Jami. Znači, ne znam gde prepoznam, ne znam, ko je žena? Šta se desilo s tobom, žena? Znači, ona je bila važna za jednu lepu ženu, za zgodnu ženu, zgodna je i dan danas, ona je, ne znam šta se dešava. Šta ju je sa licem, drugovi, šta je, neki botoks, neke, šta si uradila, negde se oči, katastrofa, mislim, stvarno ne znam. I onda mi svi tih vesti naletimo na priču, ova neka u parovima, brate, isekla, brate, vene, neka Slađa Petrušić isekla vene, i tako dalje, i tako dalje. Znači, Bože, pomozi, mili, dragi, ja ne znam šta se dešava sa ljudima, da to treba, razumete, ne znam šta je poenta priče. Što je najzanimljivija priča svega toga. Ona posle toga kači neke snimke, slike kači na Instagram sa prerezanim venama. Ovi jedne je podržavaju, drugi je pljuju. Devojka je nosila nanogicu, došla sa nanogicom u studio, vodi emisiju. Znači, hiljade nekih stvari, ja ne mogu da povatam ko s kim šta radi. Naravno, tema broj 1 u cele moje priče je Novak Đoković, jer je to tema. Sve ovo ostalo su propratne teme koje smo ispratili i tako dalje. Čovek je definitivno trasirao put svim mlađim generacijama što se tiče treninga, rada, zalaganja, borbenosti, svih stvari. Znači, čovek je ispunio sve snove nekih ljudi koji jednostavno nisu uspeli da u tom belom sportu, kako ga već zovu. Vrlo zanimljiva priča je da iza svega toga stoji ogroman trud, ogroman rad, zalaganje. Kažu da su on i Cristiano Ronaldo dva čoveka koja su slična po radu, po uspehu i tako dalje, što se vidi po njihovim karijerama, naravno i po 30 neku godinu gde radiš na vrhunskom nivou i boriš se još uvek se boriš za sve najbolje i najjače što može da bude. Svaka čast, ja kažem, opet ponavljam, to osvojiti i uvek predstaviti svoju zemlju na najbolji mogući način. Biti ambasador, da Srbija bude tu gde jeste. Ljudi znaju ko smo. Da nismo samo po nečemu lošem, jednostavno da smo po nečemu dobrom. U poslednje vreme, naravno, poslednje 2, 3, 4 godine, kotiramo se jako dobro. Čak ljudi koji žive na strancu, kojima se čujem, moji drugari kažu da smo, i tamo se piše sada u pozitivu. Više nismo loši momci, više nismo nebitni. Ipak se sada pitamo za nešto, što je vrlo dobro. Ja želim da se nastavi taj trend, naravno da budemo još zadovoljni, još bolji i jednostavno da svi uspemo, generalno, u nekim svojim namerama, jer smisao ovog našeg, što kažem, života je da živimo normalno, da imamo normalan život, deca imaju normalno odrastanje, da to bude normalna plata, normalna penzija, da to sve bude i tako dalje, da ne moramo da zavisimo, da čekamo da će biti penzija, šta će biti, da će biti 10-15 hiljada, da će biti i tako. Želim da to bude naravno bolje, ali najviše, kažem, volim to što ipak ima tih ljudi, poput Novaka, poput, sada kažem, reprezentacije u vaterpolu ove godine smo malo, dobro, ne možemo svaki budemo, ali okej, znači tako neke stvari da se zna ko smo, bre. Znači, da, to je taj, čekaj, pa taj iz Srbije. Razumeš, oni Amerikanci ne znaju gde je Srbija, to je u Africi, kad su ih pitali. Jeste, drugari, u Africi smo, da. Da, mi smo pleme, brate, ima nas, razumeš, kao plemenski narod živimo. I tako. U svakom slučaju, ja sam jako ponosan što sam iz Srbije, ja sam jako ponosan danas što sam Srbin i jako sam ponosan na Novaka i celu priču, ulepšao mi je dan, ulepšao mi je sve ovo, jednostavno borio sam se uz njega, svaki taj trenutak sam želeo da budem isto na tom terenu, ne bi li proslavio bilo kako. Naravno, ja njemu želim puno uspeha, puno zdravlja, to su prve stvari koje želim, da bi nastavio i želim da skine onog Federera sa broja 21, da ima najviše titula, da bude best of, da čujem samo izjavu Maca Vilandera, šta će onda gospodin da kaže, da li ima neko bolji, da li je neko bolji,
pošto on ljakse kritično kao neki, znaš, to nije dobro, to nije ovo, to ne mislim, to sam povlašteni. Zna se ko je broj 1 i treba da ga učutka za ceo život. Čujemo se sutra, naravno zapratite naš kanal, sutra počinjemo vežbe u teretani, snimanje određenih vežbi. Ćo zdravo, budite zdravo i dobro.